Američki bezbednosni stručnjaci su zabrinuti zbog mogućeg napada iznutra ili pretnje koja bi mogla da dođe od pripadnika službe koji će biti zaduženi za čuvanje izabranog predsjednika SAD Joea Bidena tokom inauguracije 20. januara, zbog čega su zatražili da svih 25.000 pripadnika Nacionalne garde dođe u sredu u glavni grad. Povećan oprez se javio zbog nereda koji su nastali 6. januara kada je nastradalo 5 osoba prilikom upada Trumpovih pristalica u zgradu Kongresa, preneo je Associated Press. Ministar vojske Ryan McCartney je rekao za Associated Press da su bezbednosne službe svesne potencijalnih pretnji i upozorio je komandire jedinica da budu na povećanom oprezu kako se inauguracija približava, ali komandiri za sada nisu uočili nikakve pretnje. Nacionalna garda je počela da pristiže u Vašington prošle nedelje i dodala da će biti kompletna do srede.